negde oko 1000 bala, bar spremimo hrane za Obrenovac, da znamo da stoka ne može da čeka, a sećamo se dobro 2005. godine, šta se desilo Jaša Tomiću, tako da hoćemo ovim načinom uzvratimo sve ono što su oni nama u to vreme pomogli, da mi pomognemo u nekoj meri Srbiji, Obrenovcu, sve ono što mislimo da bi trebalo da se uradi, ovo mesto će da pomogne, da uradi, da organizuje se, znači masovno ćemo pripremiti hranu za stoku u ovom momentu, jer znamo da stoka ne može da čeka. Znamo da humanitarna pomoć stiže iz drugih krajeva, što se tiče hrane i ostalom, ali mi u ovom momentu spremamo hranu za stoku, jer mislimo da je to ovog momenta najvažnije, jer smatramo da to je i potrebno. Vaše ime i prezime? Dragomir Popara, Jaša Tomić. Hvala vam puno.